Ha? Jemo? Da, ima još puno. Vidi kakav cvetni aranžman. Izvolite, uđite, svađajte. Izvolite, Enoče, jesi vidio lepši cvetni aranžman? Izvolite. Sveće nam ima. Ništa, uživaj. Ma ništa, uživaj. Neću ti pokazati ništa. Nabijem na kurac, sad ti kažem. Svako ko ti je nešto napisao na mene, te fanatike koji se ti sama boliš... Ne, izvini, tvoj, ja se ne plašim nikoga. Ne, ja se ne plašim nikoga. Te koji si ti meni pričao, već se plašim. Baš ti tvoji što tebe vole su mene pozdravili i poslali mi čestitku. Koji to? A neko mi je na... Ona tvoja sa tačkicama i još neka. Okej. Okay. Da, i još nešto da znaš. Dobro, nisam znala da si rekao. Nisam znala da si rekao da sam ja opštila sa sestrinim mužem, bolesniku, bolesniku. Prvo, tebi sestru ne poznam i ne znam da bolesniku, bolesniku. Stani da ti objasnim nešto. Smanjeni tonovi i frekvencije. Ja prvo ne poznajem tvoju sestru. Naravno ne da ne poznajem. Sestra... Kako možeš tako nešto da možeš kažeš? Možeš saslušati me. Ne znam da ti sestra ima muža, bilo šta. Ja jesam neko ko kad se iznervira i kad plane, i kažem rekao, svašta. Ali nisam rekao to, nego na osnovu one tvoje prijateljice koja se predstavljala lažno da ti je rođena sestra, a s kojom ti više nisi dobra, sam ja čuo da se posvađala s tobom radi momka. Pa sam ja rekao ovdje jedan put, samo to znam da sam na kauču rekao da si... sa lažnom sestrom se svađala radi razmijenjenih momaka. Ja niti poznam kakvih tvoju... razmijenjenih momaka? Prvo ne znaš ni šta pričaš. Okay, u besu malo ja razmišljaj sam... šta pričaš, okay, znaš? Okej, ali znam da sam rekao za tu budalu s kojom nisi dobra, koja se meni predstavljala tvojom rođenom sestrom. A ti znaš dobro i koji šta? Meni lepo i s kim je bila. Piše da si rekao da sam ja opštila sa sestrinim mužem. Nek mi popuše penis ti koji ja ti poslali čestitku. A ja ti kažem šta mi piše, ali nema veze, svako mi, govori o sebi nek ovde. Nek mi poližu testis. Govori o tebi, kakav si ti. Nek mi popuše penis zajedno s čestitkom. Da, da. Nisam puno bio ni na prijemu. Okej. Jel ima još, a? Ima. Eto. Joj, pecu stavi tamo, samo da se... Jel ti teško? Ne, pozivim se čuti. Samo da se izvijem, ja. Noge mi otpale. Da. Mislim da si dobila najviše pokoje. Peca, hvala ti. Da je najmanje što mogu biti. A? Gde je da vidim? Jo, sad da vidimo šta će nas toniti. Krivo mi što sam neke stvari ovdje tek shvatio. Va, videla sam preslatka. Va, pre... Popi ja, nešto i lezi da spava. Jo, majko moja, preslatka je. Ovdje piše Anita. Ne piše.